rođena. Ne bila si na pošto. Nisam bila. To je bila moja blizankinja. Dobro, ja te pitao najdje. Ja ti kažem, prvi put sam u Beogradu. Evo, Minu sam pitao, šta je to? E, sad kad bi ja Minu pitao, kad si naučila Beograd? Je to loše neko pitanje, devojka 17 godina. Evo njeni godina. Devet.